Večeras će takođe biti lepa slika u sinagogi gde ćete moći da uživate u koncertu Vojvođanskog simfonijskog orkestra sa izvanrednom violinskinjom Marijom Milštajn, a pod dirigentskom palicom istaknutog maestra i violiniste Maksima Rizanova. A publika će imati prilike da uživa u bezvremenim delima velikog Mozarta. Šta će konkretno biti na programu? To pitamo Marka Miletića, direktora Vojvođanskog simfonijskog orkestra. Dobro jutro, dobro nam došli. Evo, mi smo već postavili prvo pitanje. Šta očekivati večeras? Koje dela? Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Mi smo za večeras planirali jedno veče Mozarta koje će biti malo okrnjeno, kao što smo i svi okrnjeni ovog meseca. Počet ćemo ga jednom molitvom posvećenom postradalima u ovoj tragediji koja nam se svima desila, a nastavit ćemo onda koncertantnom simfonijom Mozarta u izvođenju upravo maestra i violiste Maksima Rizanova i Marije Milštajn, violinistkinje koja je rođena u Moskvi, trenutno živi u Amsterdamu. Maksim Rizanov je violista koji je rođen u Ukrajini, danas živi u Budimpešti, inače ima i englesko državljanstvo. Njihova saradnja je još jedan dokaz tog univerzalnog jezika muzike koji spaja i ruši sve granice. Eto, imat ćemo večeras soliste i maestra koji će rukovoditi orkestrom koji su Ukrajinac i Ruskinja zapravo, i jako nam je drago zbog toga šaljemo ovaj i tu neku poruku mira, što i jeste naša dužnost. Nastavljamo petim koncertom u A-duru violinskim u izvođenju Marije Milštajn i završavamo koncert 33. simfonijom. Sve ćemo to izvesti reprizno sutra i u Narodnom pozorištu u Somboru, tako da pozivam sve. Ostalo još malo ulaznica za večerašnji koncert koji će moći da se kupe od 18 časova na ulazu u sinagogu, tako da izvolite. Hvala na pozivu. Svakako lep događaj večeras. Svakako i sinagoga zahvalan prostor za koncerte ovakvog tipa. Pa definitivno, sinagoga je poznata po toj svojoj akustici i mislim da posebno za ovakav jedan program za klasicizam, za Mozarta i sve to može da doprinese, kako mi kažemo, da pozlati sve to što mi probamo u Srpskom narodnom pozorištu, u tom opsu koji zapravo nema nikakvu akustiku, gde se prvo lepo iščistimo, međusobno se lepo čujemo i onda uđemo i uživamo u toj predivnoj akustici u sinagogi. Upravo su oni ušli na generalnu probu i ja ću da im se pridružim uskoro da nameste taj balans, pošto je akustika prilično drugačija od uslova u kojima probamo, i siguran sam da ćemo večeras da uživamo i mi i publika. I šta vas očekuje u narednom periodu? Što se Vojvođanskog simfonijskog orkestra tiče, ostao nam je još jedan koncert do nove godine, to je 28. decembra i to će biti Rossini gala sa baritenorom Michaelom Spyrusom, koji je zapravo jedan od verovatno najboljih baritenora trenutno na svetu, i mislim da će to biti ovako prava poslastica za ljubitelje muzike. I da iskoristim ovaj moment da vam čestitamo. Najjači utisak na ovogodišnjem Bemusu? Hvala vam, hvala vam. Imali smo dva zapažena nastupa na Bemusu i jako nam je drago da smo konačno posle dugo godina izveli ansambl Novosadski na ovaj festival, i nadam se da će to sada da bude praksa, da će to tako da bude svake godine ili gotovo svake godine, da se sad ne namećemo baš, ali zaista sjajne kritike i ovacije od strane publike i od strane organizatora, uveravanje da će ta saradnja da se nastavi, tako da mislim da je bilo vrlo uspešno i radujemo se sledeće. A mi se radujemo i večerašnjim koncertom u sinagogi. Hvala vam puno. A Somborci sutra. Da, hvala vam na pozivu. Hvala vam na gostovanju.